U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bih znao sa kim sada spava, ne bi joj glava. Ne bi joj glava. Jao, kad bih znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bih znao ko to u meni bere kajsije još nedozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica, sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo, telo ti zrelo, šta se praviš svetica? A padale su svu noć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me je, imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilke. Sve me je pitala, pitala me je, da li bih mogao sa svakom tako, sačuvaj Bože. Da li je volim, tiho me pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, al nije htjela to da čini. Nije htjela ili nije smjela, vrag bi je znao. Jesen je, ta mrtva jesen na oknima. Njene oči ptica, njena bedra srna. Imala je mladež. Mladež je imala, ne smem da kažem, imala je mladež mali ljubičast. Ili mi se čini. Pitala me je, da li sam Hrvat, imam li devojku, volim li Rilke, sve me je pitala, a na oknu su ko božićni zvončići moga detinjstva zvonile kapi. I noćna pesma tekla tihano niz donju mahalu. E, Sulejmana odhranila majka. Ona je prostrla svoje godine po parketu. Njene su oči bile pune, ko zrele breskve. Njene su dojke bile tople, ko mali psići. Govorio sam joj da je glupava, da se pravi važna, Svetlana, Svetlana, znaš li ti da je atomski vek, da je gol, Gagarin i koje štarije. Sve sam joj govorio. Ona je plakala. Vodio sam je po Kujundžiluku, po Aščinicama, svuda sam je vodio. U pećine je skrivao, na čardak je nosio, pod mostovima se igrali žmurke, Neretva, Ždrebica. Pod starim mostom Crnjanskog joj govorio. Što je divan, šaputala je, što je divan. Kolena joj crtao u vlažnom pesku, smejala se tako vedro, tako nevino, ko prvi Ljiljani. U džamije je vodio, Karađoz, beg, mrtav, premrtav, pod teškim turbetom. Na grob Šantićev cveće je odnela, malo plakala, kao i sve žene. Svuda je vodio.
Sad je ovo leto, sad sam sasvim drugi, pišem neke pesme. U jednom listu pola stupca za peru zupca i ništa više. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htela to da čini, nije htela i nije smela, vrag bi je znao. Ni ono nebo, ni ono oblačje, ni one krovove, bledunjavo sunce izgladnelog dečaka nad Mostarom, ne umem zaboraviti, ni njenu kosu, njen mali jezik kao jagodu, njen smeh što je umeo zabolet kao kletva, onu molitvu u kapeli na Belom bregu, Bog je veliki, govorila je, nadživeće nas, ni one teške modre kiše, o jesen. Besplodna, njena jesen. Govorila je o filmovima o Jamesu Deanu, sve je govorila malo tužno, malo plačljivo o Karenjini, govorila je, Clyde Griffiths ne bi umeo ni mrava zgaziti, smejao sam se, ti si glupa, on je ubica, ti si dete. Ni one ulice, one prodavce posljednjeg izdanja oslobođenja, ni ono grožđe polusvelo u izlozima, ne umem zaboraviti, onu besplodnu gorku jesen nad Mostarom, one kiše. Ljubila lepo cele noći, grlila me i ništa više, majke mi, ništa drugo.